kaže ovako. Situacija je sledeća. Partizan, kažu, pojačava se pred narednu sezonu. Pošto uskoro sa Dinamom iz Kijeva igramo taj meč za Ligu šampiona, ja mislim iskreno da smo dobili prilično laganog protivnika, da je protivnik prilično, mislim, po našoj meri, po snazi našeg tima. Naravno, ko nas vodi i kakva nam je uprava, da nam borac iz Banja Luke padne, pitanje da li bi mogli da odigramo nerešenu utakmicu. Ali dobro, treba se nadati, jel tako? Pre nego što krenemo na ovaj zanimljivi video i na ovaj zanimljivi komentar, želim da vas zamolim da se subscribe-ujete na kanal, da lajkujete kanal video, da lajkujete, tako je, da napišete jedan vrlo zanimljiv komentar, jer vaši komentari pomažu da rastemo, a i pomažu da znamo kako je mišljenje nas partizanovaca. I na kraju podelite video da i ostali ljudi vide ono što mi pričamo. Ako mislite da pričamo dobru stvar, da vide dobre stvari. Ako mislite da pričamo neke gluposti, da vide opet te gluposti. I naravno, kanalu možete dodatno pomoći tako što ćete uplatiti neki simbolični iznos koliko vi mislite da treba i koliko možete na ovu sirotinju i na ovu glad, da bi mi mogli da nastavimo da stvaramo ovako zanimljiv i kvalitetan sadržaj. Pošto imamo još mnogo nekih zanimljivih ideja koje želimo da realizujemo u narednom periodu, tako da nam treba vaša pomoć i za to. Znači, možete uplatiti putem PayPal linka i možete uplatiti putem račun. I link za PayPal i račun imate u opisu videa. Tako da, vežite se, polećemo. Svi se mi nadamo i evo Partizan dovodi nekoliko pojačanja, pa da spomenemo samo neka. Vidi, kaže ovako, u Kumiskoj menjaju tim. Partizan doveo fudbalera koji je doneo istorijski uspeh klubu Nemanje Vidića. Doskorašnji fudbaler Jedinstva iz Uba, Ibrahim Zubaru, 20 godina, četvrto je pojačanje Partizana po letnjem prelaznom roku. Znači, još jedno crno dete, još jedan crnac, pozitivno je što je mlad. To je jedino pozitivno i pozitivno je što je igrao u domaćoj ligi. U Jedinstvu iz Uba igrao 2 godine. Mislim da je prošle godine postigao 13 golova. To je dobro. Znači, to su neke pozitivne promene. Vidi sad ovo. Kaže, Partizan se pojačao silno iz Rumunije, doveo nekog Rumuna koji će da košta 2 miliona, kako kažu, a fudbalski klub Partizan ubrzano radi na pojačanjima pred novu sezonu, očekuje se dueli sa kijevskim Dinamom i tako dalje, i opet je došao jedan klinac, što je pozitivno, 18-godišnji neki Rumun, Andrej Borza iz Rapide iz Bukurešta. Znači, imamo i Rumuna koji dolazi godinu dana na pozajmicu, a posle toga može da se produži ugovor. Produženje ugovora 22 miliona evra će da bude ako se produži ugovor na 2 sezone. Ni to nije loše. Evo ga još jedno pojačanje, kaže, treće pojačanje stiglo u Kumsko, reprezentativac Hondurasa za jači vezni red Partizana. Novi igrač Partizana, da vidimo koji je to, novi igrač Partizana, šta je sa njim pozitivno, znači to je
Arijaga neki. Kervin Arijaga. Neki Kevin Arijaga dolazi, on je iz Hondurasa. Šta je pozitivno što se njega tiče? Pa pozitivno je što je u punoj formi i je igra u MLS ligi, a MLS liga je sad je u punom zamahu, sad se igra MLS liga. I tako da je već odigrao ne znam koliko, 30 meča u MLS ligi. Ima 25 nastupa zapravo je postigao u MLS ligi, što je dobro. I mislim da je igrao do sad za Minnesota. Eto, ta tri pojačanja su došla. Da vidimo ima li kako još pojačanje. Partizan se obrukao na start. Sad ovako, pa šta kaže. Partizan se obrukao na startu priprema crno-beli. I slačionice postigli autogol. Stanojević mora da reši brdo problema. Ako će on da rešava probleme u Partizanu, onda bolje da ugasimo klub. Ali dobro, ajde, ja sam vam rekao. Stanojeviću dajem, mislim, otvorenu ček kartu. Stanojeviću dajem otvorenu ček kartu da vidim šta će da uradi na pripremama. Pa ćemo onda da vidimo šta i kako. Vi znate da ja Stanojevića kao trenera sam nekad cenio. Sad ga više ne cenim, zato što je u prošlom prelaznom roku, zapravo u prošlom prošloj njegovoj, mislim u prošlom mandatu njegovom, je on odigrao jako, jako loše, jako uzaludno. Imao je velike nizove pobjeda, pobeđivo je nebitne utakmice. Čak i igrao u Evropu, može da se kaže da nije, ali problem sa Stanojem je što nije uzeo nijednu titulu i što nije nijedno pobedio Zvezdu. A za nas Partizanovce zna se koji je redosled. Titula, Zvezda, Evropa. Pošto titulu već 7 godina čekamo, Zvezdu smo pobedili ove godine, ali to je jad i beda. Znači mora da je redovnije pobeđujemo i da je bolje pobeđujemo. A Evropu mora da igramo. Radi marketa za igrače i radi toga što Crvena Zvezda znači Evropu moramo da igramo radi para, znači koje stižu iz Evrope, radi kompeticije sa najvećim timovima evropskim i radi marketa za igrače, znači izloga za igrače. Tako da, eto, dragi moji monstrumi, ako vam se svideo video, razvalite veliki lajk, udarite jedan komentar i da znate da možete da se kladite u kazinu WADA. Znači link imate u opisu, kladite se, možda ćete imati sreće. Sreća nekomu manja, nekom veća. E sad ovako,